Jeste bre igračine i dobrodošli u novi video i kao što možete pročitati iz naslova za naš klip shit content. Baka izbacio reakciju na reakcije od youtubera na njegovu pesmu, ako sam lepo rekao. I tu sam se našao ja, tako da vidimo šta je brat rekao za mene. Zapratite me na Instagramu, @teshmarko, idemo do 40.000 followera igračine, tako da, bez daljeg odugovlačenja, ajde vidimo šta je baka imao da kaže za mene. A sada moj omiljeni lik, šta da jedem? Okej, pre nego što nastavimo klip, moram jednu stvar da prokomentarišem. Video sam u komentarima da ste mu pisali, zašto ga zoveš šta da jedem, bako pogrešio si, on nije sa kanala šta da jedem, on je Tešić igračina, zna baka da sam ja Tešić igračina, a vi ostanite do kraja klipa kako bi sam ukratko objasnio zašto je šta da jedem nastao kao nadimak. Gde ste pri igračine i dobrodošli u novi video. Radimo reakciju na bakinu novu pesmu koja se zove Pony Pony. A ćemo provaliti distrak na... Zašto sam nazvao Pony? Verovatno zato što jašem konja u spotu. Rešio. Uuu, kako je. Ok, vidimo, već vidimo ovde flex, već vidimo da na screenu od kola zapravo baka stoji, ok, je ovo njegov auto? Nije majmune, to onaj Lamborghini. To onaj Lamborghini. Pa mislim da je Lamborghini, s obzirom na to da na početku spota piše ovoliki svojima Lamborghini. Ja se izvinjam, druže. Lamborghini. Sedite dole, vaš sam montac i baka. Neću da ponavljam sve, svima sam jasno. Opa! Ali ljudi, roli još jače, verite mi, roli još jače ovaj pesma. Nema šta da vam pričam, vidjet ćete sud u dva. A inače, izbacio je tu novu pesmu, ista pesma, drugi beat, samo ne znam, meni se više sviđa originalna, najiskrenija. Prazan. Da budete kao ja, vi se trudite. Alka za vozalo, bre. Šta da jedem, odlazi u klub i samo mu kaže alo, DJ, Pony! Ako je Pony, nema. Okej, okej. Ovo je sad najpesma. Au, brat, već vozi, okej. Ajde se, rek! Šta zdereš, brate, probaj mi uši, jebot. Ja sam mislio sam ja jedin koji zdere. A rekao sam ga vozi, znači samo sam rekao. Ba, to ono skapirao prije. Samo jednu kritiku. Ajde, ajde, jebi se ti pičku polovu. Daj 50 dinara u teku. Da, apsurd. Ja, nemam pare kod sebe, majke mi sad. Evo 1000 dinara za narednih nekoliko klipova, eto. Pa da nastavimo dalje u kurac! Samo ga apsurd goći. Zato što fleksuje, ali se zoda... Jo, ne mogu ga setiti šta sam ja ovdje rekao. Seti, on ne fleksuje na svojim... Tako je, tako je. ...fanovima, nego fleksuje na hejterima i to treba raditi tako život, znači treba im... Bravo, da skapiraju da su debili. Da su budale. Ili budale, može i to. Bravo sada jedan drp. Ja sam to rekao na finiji način. I tu lak... Ne znam još uvek reći. Samo hustle te, bra. Svi mrdamo glavom ovdje umjesto, nešto da pričam u ovoj reakciji, sva trojica mrdamo glavom ko debili. Uuuu, to je taj mindset, to je taj mindset, zna bravo. Zna priču, baj. Če, ovo bravo. Što sam ovdje izreagao, ko da je rekao ne znam šta, brat. Da sam lepo čuo. Tada jedan se izvrnuo, moj brat. Imam šeja, a ti imaš 32 i možeš samo da gledaš. Okej, zato imam 32 i imam šeja, a ti imaš 32 i možeš samo da gledaš. Ova rima je pokidala, najiskreni. Ovo maksimalno pošlo. Znači on je svojim trudom i radom ovo dobio, da ne znam zašto bi neko... Šta sečeš klipa? Ovo hejtovao, znači ovo je distrek na hejtere, znači logično da oni postoje koji ovo... Pa mogu hejtiti samo hejteri, brate, ali su trenutno na aparatima i tek će da budu... Okej. Ne možeš reći da je loš lik, znači... Promotuje to da se ne... Promotuje, reci lepo promoviše, nisam znao kaže na srpskom, u sekundi sam zaboravio. Da se ne pije teretana, zdrava, iskrana... Ja promotujem samo pušenje... Okej, to je okej, ja se ne mešam. Zašto bi neko to umrzio? Nije mi jasno. Šta
šta da jedem, budi, dajte me. Zašto me zoveš šta da jedem? Evo da objasnim u ovom trenutku sad. Rekao sam već u klipu pre godinu dana, bukvalno. Zato što njegov blizak prijatelj Delić, ja mislim da je on bio u pitanju, je izjavio to šta da jedem. Mislim, meni je rekao, jesi ti onaj sa kanala šta da jedem? Pomešao me sa, zapravo, likovima sa šta da jedem kanala. I onda se baka, ono, pokida od smeha, bukvalno, i od tad me zato tako zove. Znao da sam ja Tešić igračina, nego eto, sprnja, bukvalno. Inače, mi kad mi neko napišu u komentarima šta da jedem, ja mu kažem, jedi govna, majmune. Naravno, ne smeta mi to, ono, bukvalno, uopšte sprnja, nego ja volim tako da se sprnjam sa likovima koji to napišu. Spomenu šta im se majčo se smire, haha, ili možete da magavrati kako šta da... A mi smrdi zuta, nisam pravo zube, a pobudiš u 5 sati. Raspadam se. Sad je 15 do 5. Ja još nisam od jutro sopro zube, ali dobro. To dosta govori o meni. A, poni, počeo ovaj, glup sam. Sad ne jedem! A, ubrati, IQ minus 200. Ja se izvinjam. Ko vas jebe, lomim ga. Ovo je Lux, brate. To je to, koji je Lux, ovdje su samo igrači. Velik pozdrav za Luxa, mnogo dobro lik. Videli smo Bakinu reakciju na moju reakciju. I to bi bilo to. Ne znam što više kažem, iskreno. A klip se zove YouTuberi protiv hejtera. Pa dobro, moramo vas podržavamo, jebi ga. Ko će koga nego svoj svoga. To je bilo to što se tiče ovog klipa igračine. Nadam se da ste uživali. A ti koji oglaša ako se nisi subscribeo na kanal, ja ne znam što čekaš. Klikni to subscribe dugme i postani igračina. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao.